Življavaš, pomeri se košarkom. Samo tražim svoje. Ja, ne, nećeš ništa dobiti. Da, pokaži svoje lice naše. Nećeš ništa dobiti. Jebute ovdje, jebute po karantinima. Da, jeste ovdje, me niko nije jebao niti u karantinu, a tebe jesu. A tebe jesu. Reci koliko ti jebalo njih u Marbelji. A tebe jesu. Koliko ti jebalo njih u Marbelji? Niko. Ne, nisu. Niko. To su sve bili moji drugari i drugarice. A tebe jesu drugari, u Dubaju. Reda, reda, a sećaš se kad ti redajke, Mićo smislio, slušaj, da ti kažem. Kad ti je Mićo smislio pesmicu za Dubaj, to je prava pesmica za tebe. To je tvoja himna. Veruj mi. Veruj mi. Pomerit ću se zato što smrdiš na kilometar. Ajde, pomeri se. Ajde. Zato što smrdiš na kilometar obično, i molit ću te se okupaš bar jednom u životu. Fazoni. Pa jes, to nisu fazoni, to ti svi kažu. Ajde, to ti svi kažu, klošaru, nasilniče mali. Nasilniče mali. Nasilniče... Ajde, da te translače po Marbelji, po Bujanovcima i Novim Pazarima. Pff, nikad u životu nisam bila tamo, šta lupetaš gluposti. Ja tamo, malo si pomešao, ja tamo nikad nisam bila, veruj mi. Ja na takva mjesta ne idem, ja tamo bila nisam, možda si ti tamo bio. Vidi, možda si ti tamo bio. E, a veruj mi, ti si tamo bio. Na takva mjesta samo idu likovi kao što si ti. Rošavi. Na takva mjesta idu samo takvi kao što si ti. Rošavi. Rošavi. Tako je, pa normalno da zna. Hvala Bogu. A ti što diluješ drogu po karantinu, izvoli. A ti što diluješ drogu po karantinu. A ti što diluješ drogu po karantinu. Prošli sezona su ti zabijali golove tako što su te jebali, a ove sezone braniš tako što ćeš da pušiš kurac. Prošli sezone niko. Ni pretprošli sezone niko. Sezona. Jebali te po zatvorima, su te razvlačili, te translačili. Jesu. Niko. To nije moja stvar. Niko. A ti idi u WC tamo i pripadaš tamo, ti završavaš svoj posao. Ti ideš u WC i tamo završavaš svoj posao. Super. Tako je. A je ti si jedan mali nasilnik i tek će se pokazati ko si i šta si. Pogotovo na tobom sam nasilnik. Posebno na Đoletom i na ženama. A s ovim muškarcima ne smiješ. Pa se uvlačiš muškarcima, da ne kažem šta. I onda govoriš, dobro jutro, kako si ovo ono. Uvlačiš se ovdje muškarcima, a na žene vršiš teror. To si ti nasilnik. A mi ti nismo krive što je tvoja devojka koju si najviše volio Kraki, bila prostitutka. Mi ti krive nismo. Kako sam ja nasilnik na ženama kad nikad pipnuo devojku nijednom nisam? Da, sad si malo prekrenuo na mene, sad si me gurnuo. Sad si me gurnuo. Svi znamo ko si ti i šta si, Adam. Ja. Ti. Kurva mala raspala lažomčinom, mrš, aj pomeri se. Pomeri se, kurva mala. To što je Kraki bila prostitutka koju si najviše volio, što te prevarila za najboljim drugom. Vidi ovako. A ti znao te da te po troje četvro jebu u karantinima? Tebe su. Jer ja bio tamo kad su se jebali. Hić mi, ne nisi. Ja bio tamo, evo mrtve mi majke jesam bio. Bravo, ne nisi. Ja jesam, da, i reći ću ko te jebu. Ja reći ću i ko te jebu, reći ću. Reći ću ko te jebu, reći ću. Ne, reći ću kad bude na radiju ću reći. Reći na radiju kad ti bude slušala i tata i mama. Vidi ovako, samo, pa i slušaju sad. Vidi ovako, kad ti poslušaju tata i mama, reću ko te jebo i u Marbelji i ko te jebo. Reći po slobodno, nemam problem. Za 150 evra ko ti plati i kome daš 50, kome daš procenat i kome daš kako se zove da te jebe kad ti plate te jebo. Sve ću reći, veruj mi, sve do jedne. To što je Kraki tvoja bila prostitutka i što te varala s tvojim najboljim drugom na tvoje oči. Verovatno. I što si ti plaćao to da gledaš, tako si mi pričao u hotelu, to je tvoj problem. Pa zbog toga sve ove devojke nazivaš prostitutkama. Vidi ovako, i to što diluješ drogu, što si rošao od droge, što se raspadaš ovdje, da. I što smrdiš na kilometar, to je isto tvoj problem. Odlično, pravo si, jesu. Jesu, pravo si. S kim se svađaš, šta ti je? Neću da ti vređam roditelja, ali verovatno tvoj... Ali mama mi je kurva, jel? Ne, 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 ja ti nisam rekla. To si mi rekla, da. Sad si sam to rekao. Sam to kažeš, sam to kažeš, sam to kažeš. A sam ikada rekao za tvoju mamu ili tatu nešto? Malo pre si rekao. Ne, rekao samo će tata vidjeti šta si ti. Ja ti samo kažem da je raspadaš se, devojčice, vratno od tuge se raspadaš. Tako, od tuge se raspadam, neka mi bude. Ovako, samo da ti kažem nešto. Da, reci mi, molim. Tvoj tata je verovatno ponosan na tvoje snimke iz WC-a. Pusti ti mog tatu. To što ti dobiješ, pitanje si bruka i sramota Srbije, da si porno glumac, to je isto tvoj problem. Ćao. Marijana Zonjić mi kaže koja je najveća kurva koja ikad krošila u zadrugu. Znaš ko je to, a neću da ti vređem ta porodicu, jebi ga, ne bih. Pusti moju porodicu opet, zašto opet moja porodica? Znaš ko je to bio najveći? Zašto moja opet moja porodica kad si ti najveća brolja koji je prošao u zadrugu? Ja ti samo kažem da je verovatno tvoj otac je verovatno ponosan na tebe i na tvoje snimke odavde. Evrope. Verovatno. Gde si bila u Marbelji? Šta si radila? Verovatno. Šta si radila? Sunčala se. Kako znaš Jelenu, jeli? Kako znaš Ivanu? Kao što sam se sunčala. Znaš odlično koje devojke znaš. Kao što se sad sunčala sam se i tamo, znaš? Sunčala si se tamo, jeli, a? Kraki.
Kraki. Ti si tamo sunčala, je bila prostitutka i zbog toga vređaš ove devojke ovde. Veruj mi da nećeš ostati ovde. Sećaš se kad si to pričao, dok smo se još družili da je Kraki bila prostitutka, odgovarala sa najboljim drugom i zbog toga sad vređaš sve ove devojke ovde. Ne da sastaviš prosto prošlu rečenicu. Smradu jedan, nasilniči jedan, klošaru jedan. Ja sam strašno kao ovaj dečko jebe ovde po... Narkomančino jedan, klošaru jedan, smradu jedan, ološu jedan i sve najgore, sve najgore. Tako je. Smešna si, devojko. Pa ti si smešan. Smešan si. Ti si smešan. Ne, ja nisam smešan. Sećaš li se da si se ovako pokunio kad ti je stiglo pitanje da si bruka i sramota Srbije? Ne, ne. I da si porno glumac. Da, da, ja se sećam te face. Miki, je moguće da devojke pokušavaju ovako da ostanu u realitiju? Zato što sediš preko puta mene. Ovo je jutarnji, da, da, da. Da, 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 da. Znaš kako ću da slavim kad budeš otišla odavde, smijaću ti se. E, kad budeš otišla odavde, smijaću ti se. Smijaću ti se, ali pokušaš na prljave načine da ostaneš. Vrati dugove, idi glumi, molim te kako si u vezi sa Osmakcićem i kako ti je stalo i kako šepa zbog njega, zbog poređena, zbog ljubavi. Vrati dugove, pa ćeš možda moći da uđeš u nacionalnu klasu ili tako slično. Sram te bilo, sedeo sam ovde namjerno dolazim do mene. Pipno ti nisam jastuk. Jastuk da, ovde jesi, na kome ti si sedim prvi krenuo je bio na mene, krenuo si da me guraš. Nevena je sedela da, na njemu. Da, jesi, krenuo si da me sram guraš. Te čekaj, bilo. Skloni se mima, pusti me, nekaj. Sram te bilo, Nevena ja njega tuzala jastuk. Mene vređa. Sram vidio te ovako, bilo. Krenuo si da me guraš, samo pokazuješ ko si i šta si. Krenuo sram si da me guraš, zato što si nasilnik. Ti si jedan nasilnik nad ženama. Nasilnik nad ženama. To si ti. To si ti, samo smešna Đoleta i na nas, na nikoga više. Na nikoga više, Mihiću, kad budeš vratio dugove i kad budeš ušao u nacionalnu klasu, tad možeš da se javiš. Pipno ti nisam jastuk. Da, jesi. Pipno ti nisam. Jesi, gurala se. Pokojne mi majke, ovaj jastuk ovde je bio. Govno raspalo. Postoje snimci, budaletino. Mrš, narkomančino, mala, sram te bilo, jebute po... Ti si narkoman, ti si dilovao drogu po karantinu. Jebute po karantinima, jebute u Marbelji, sugrete. 150 evra se jebeš, dokazat ću napolju i pokazat ću svima tvoj mocu koji radi ko inspektor, videće ko inspektor, videće ko mu je maj, ko mu je čerka, da mu je kurvetina raspala ko jebu za 150 evra, umjesto gradiš karijeru pevačice, ložiš za zadrugu, da bi bila jebačica, jehačica, mrš, govedo malo raspalo, mrš, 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 vraćaj dugove, bre. Vraćaj dugove. Vraćaj dugove. Vraćaj dugove. Vidiš što si se uspario. Boli istina, mali, a? Boli istina, jeli? Vrati dugove. Vrati dugove ljudima, bre. Kako te nije sramota, bre. Da lažeš ljude, bre. Da zavlačiš u ološu, mali. Ološu. Mrš. Ja sam stariji od tebe, glupačom. Ološu, pa šta ako si stariji od mene? Kakve to veze ima? Ti si mali pekinezer od vrata. Ja ne mogu da budem mali. Kakve to veze ima što si ti stariji od mene? To ne veze... Kakve to veze ima s tim što si ti nasilnik? Devojko, ti dolaziš do mene, tražiš problem bez problema. Da, zato što je to jastuk gde sam ja sedela. Ja ti... Ovde si sedela. Da, bio je ovde. Da, bio je ovde. Da, bio je ovde. Bio je ovde. Bio je ovde i onda si ti krenuo na mene da me guraš. Zato što si nasilnik. Glupačo, mala Nevena ti je uzela, evo ti iza tebe. Ona ti je uzela jastuk, jebem te usta. Hić mi, nije ona uzela, ona imala svoj jastuk tu. Hić mi, to je zato što si ti nasilnik. A to si jedino i pokazao ovde da si nasilnik, znaš? Ja, da si nasilno, ja da, udario si Đoleta, krenuo si na mene sad, tako jebem ćeš verovatno usta, sutra i na žensko neko da kreneš. Mala, zato što si to ti nasilnik jedan, bre, ološ, bre, klošaru, jedan narkomačino, bre, kamatašu, bre. Znaš kako ću ti se smijati kad budeš bre. Ispala iz zadruge? Jeste, smijeću da. Ti se samo tako. Da, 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 a tebe će sačekati napolju svi redom kojima duguješ. Ja ću da ostanem. Ti imaš red, kao što sam čula, ja sam čula da tebe čeka red, ljudi napolju da vratiš dugove. Ja sam čula, vidi, ovako, rošavi, da ti kažem nešto, da ti kažem rošavi nešto. Napolju te čeka red ljudi kojima trebaš da vratiš dugove i od koji ćeš da popiješ batine zato što si klošar kakav i jesi, znaš? Klošaru mali. Koji posao ti imaš? Koji posao? Koji posao? Ja radim pošteno posao. Šta ti radiš pošteno, druže? Šta ti radiš pošteno? Šta ti radiš pošteno? O čemu ti pričaš? 15 godina u gostiteljstvu. Što nisi stvorio svom ocu onda? Od moje 17. godine se zna za mene u Beogradu, razumeš? Što ni nego kukaš kako ti otac nema, ti se po Dubaju... A za tebe se zna u Crnoj Gori kao pušačica kuca. Da, prkosiš, jeste, jeste, tako. Ali to ja nisam, ali ti si jedan klošar, to si pokazao ovde. I da si nasilni klošar, ološ, kamataš, dužnik, sve najgore si ti. Kako mogu biti i dužnik i kamataš isto vreme? Ti si to pokazao. Kako? Ti si to pokazao. Kako mogu biti? Vidi, ja sam čula... Kako mogu biti isto vreme? Ja sam čula...
Kako mogu i tužiti kamatar? I narkodiler i narkoman. Kako je to narkoman, narkodiler? Ti si narkomančina teška zato što si po karantinu išao od sobe do sobe i kucao, pitao i da li će neko drogu, da vuče. Jel? Da, to si ti, to Jasam, si ti, da, to si ti, da, svaka da. Čast. I ti si kako, toga svesna, kako da. To idem, jesi, idem. Ti si jedan narkoman. Svaka narkoman ti čast. Star, bravo, kako? Ja sam čula da tebe čeka red ljudi kojima si dužan napolje, da te čekaju da te isprebijaju. Kako ja to, ako ja dajem pare na kamatu, kako sam ja dužan? Da, da te isprebijaju, ja sam čula da si ti dužan. Ljudima napolju, da. I da ne možeš da uđeš u pojedine restorane ili lokale. Ja sam to čula, ti je zabranjeno. Ja ne mogu. I zato ti jedva čekaš da izađeš odavde, ideš u Dubai da se pokupiš, tamo te niko ovde ne bi isprebijao, znaš? Mene da prebija. Da, pa da. Mene da prebija. Veruj mi da hoće, veruj mi da hoće. Ja sam došao iz Dubaja, devojko. Zato što si jedan težan govnar. Ja ne idem odavde, ja sam došao iz Dubaja. To si malo pobrkala. Ne, ti si taj koji svaki petak drhti i čeka i pita se da li ima let za Dubai. To si ti. Ja hoću da idem, jer ja sam takvi mološ ima. Podignu i kao kad ga ljudima. Podignu, sam je srećan. Što ova devojka a plaši se i pokušava, vidi ovako. Takva je jedna ili dve u zadruži. Vidi, pokušavaš ovde da napadaš žene zato što misliš da ti to jedino prolazi. Ali ovde raspale, nažalost, si više nažalost prijavljujete ljudima si, Mihiću, na intervjuima mi, da ste kompozitorke hić mi, i da se bavite više muzikom, veruj da ste producenti, pevačice. U stvari ste kurvetine, prodajete maglu, lažete ljude. Neću da ti vređam porodicu, ali jedina prostitutka je bila Kraki zapravo. Prošle godine bio rukometni tim kurvetina, sad je ovde fudbalski tim kurvetina. I zbog čega ti sve ovo radiš i prozivaš ove devojke? Jel se sjećaš kad sam ja bila tvoja omiljena drugarica i bila u hotelu kad si mi pričao da te Kraki prevarila sa najboljim drugom na tvoje oči dok si ti to gledao i rekla prostitutke da zbog toga ti imaš takav nagu prema ženama da ih vređaš? Da, to je jedini glavni problem ovde. Mrš! To je jedini glavni pičeš problem. Mene, a na kraju krajeva, da ostaneš. Šta si ti? Znaš kada ćeš ostati ovdje od mene u dužu zadruži? Da li znaš kada ćeš ostati od mene u zadruži duže? Nikad! Razumi, nikad! Nikad nećeš uspjeti da ostaneš ni preko mene, ni duže od mene. Jer sam ja ispravan i pošten, razumi. Jer sam ja ispravan i pošten, a ti si kurvetina koja traži ovdje probleme od ranog jutra. Jebem te usta, a za to što si mi uzela porodicu u usta, jer ti nisam dirao prvi porodicu, jebat ću tu usta kad budeš na polju. I tebe i te tvoje makroje, vidjet ću. Tebe i te tvoje makroje. I tebe i te tvoje makroje. Pa ne slušaš jer hoćeš mehanički da se svađaš. A ja ti pričam ono što je istina, razumeš? Jebat ću te usta, veruj mi. Ti si jedan prikriveni gej i za tebe su ovde kružile priče da te Zola i Marko gledaju na poseban način. Da su osjetili takvu energiju sa strane tebe. Jel se sjećaš i kad su Zola i Marko to potvrdili? Da, zato što si prikriveni gej. I zato što su te toko šutule sve jadna, ove djevojke ovdje, zato da ti imaš taj gnev i zato ih nazivaš da tim imenima. Da bi ostala, tako je. Smejaću ti jeste. Se kad budeš ispala, ali ništa da nemaš da pokažeš. Nekome, veruj mi, ovdje se samo tebi smeju. Ovdje se samo tebi smeju. Ovdje se samo tebi smeju. Ništa. Meni ne, tebi znaš, se smeju. Znaš koliko si zaslužila budeš ovdje još? Još dve nedelje, tri maksimum. Pa dobro, ja nemam problem, ali ti si taj koji se cima svaki napolju onda. Plakaćeš napolju. Ti si taj koji se cima svaki petak napolju. Ništa nisi podigla. Bila si 150 evra i ostaće 150 evra. Ja te gledam svaki petak ovako drhti i gleda ko će da bude podignut. Ti si taj koji si prpao od ispadanja i nemaš ništa više ovdje da pokažeš sem to da nazivaš devojkama tako kako nazivaš i da udaraš djoleta i da budeš nasilnik. Ti si taj koji je to pokazao. Znaš, svaki petak drhtiš. Svaki petak se ovako cima mali hić mi. Mali hić mi ovako se cima. Da će da ide kući pa pita da li ima led za Dubai. Da li ima led za Dubai. Pa valjda ćeš prvo sa ocem da porazgovaraš i da mu obezbediš ono pusti što treba, mog oca, a ne da ideš bre, u Dubai, mali, bre, da se tamo moj da ne kažem šta sa muškarcima, jer si ti prikriveni gej. Put, Mihiću, svi znamo da si gej. Bilo, svi znamo da si gej i da koristiš jeste, ove žene. Jeste, ja sam i gej, narkodiler pa i kamataš i ja dugujem pare pa i ja se drogi. Sve sam ja upravo. Sve sam ja. Da, dužan si mi brdo para za vremena dobra stara. Sve sam ja, samo sam za tebe najobrazovaniji dečko koji ikada ima... koja si imala priliku da komuniciraš sa njim. Videli smo, pa videli smo tvoj nivo komunikacije, videli smo. Ti samo znaš da vređaš ovde žene i da udaraš na Đoleta. Eto, to je jedino što si ti pokazao. I da po WC-ima radiš to što radiš. Sram te bilo, bre. Sram te bilo, košarčino. Kad imaj ti ko će duže da ostane u zadruzi? Ja li ti, jel hoćeš? Košarčino, bre, sram te bilo. Ali ja se ne cimam. Tražimo drvetu kod notara. Idemo, ja u svoj mesečni, ti svoj mesečni honorar. Ja se ne cimam oko toga. Ti si taj koji se cima i svaki petak drti ovde.
koja je lepo sve pokazala, da vidimo ko će da bude, kome će narod više, da vidimo kome će narod, nemoj ti maleni, nemoj ti maleni, jesi ti pekinez, ja sam stariji od tebe. Ajde da vidimo ko će, a šta ti biš ko će dosta, pošto ti mene ponižavaš, ajde imamo, pošto si toliko sigurno u sebe. Ja se ne cimam. Ajde, evo, tražimo advokata, tražimo nekog notara da overi, dođe drvo, ja potpišeš ti, da vidimo šta će narod da kaže, ko će duže da ostane, ja ili ti, ili možeš tako? Ali ti da vidimo cimaš, koga više narod podržava, cimaš, moju spravnost i moj obraz čist, ili tvoju prljavštinu od života šta si dospela dakle, do ovde. Ajde. Da, sve je tako, ali ti si taj koji se cima i nervira, ja normalno ne. Normalno da jest. Ja ne. Ja ne sve ja što mi pominješ mog oca. Ja ne pominjem tvog oca, jeste, prvi si krenuo na moju porodicu. Jeste, pomenuo si već 15 puta mog oca, razumeš? Ja tvog oca uvredila nisam. Taj, ti si sam rekao da te sramota zbog toga što si uradio i da se cimaš kako će tvoj otac da reaguje na tvoje postupke ovde. Da, ja sam samo rekao da je verovatno živo sa 10 ljudi u apartmanu pakistanaca, jeo i kavijar, jeo i parizer, a znao i za brizer, veruj mi. Pio i Dom Perignon koji sam sam platio, a znao sam i da pijem vodu sa česme. Sve u životu sam znao, veruj mi. A znaš da se tvoje gole slike dele napolju? Ja znaš da se tvoje gole slike dele napolju? Smešna si, molim te, Marijana. Ja znaš da se sve vidi. Smešna si, Marijana. Narod je sve video. Za to si jedino u pravu. Samo nemoj Ćaleta da mi vređaš. Narod je sve video, za to si sve u pravu. Sve video kod tebe, sve, apsolutno sve. Od glave do pete te snimio narod. Smešna si, jadna si, donja si, ne znam šta ti kažeš. Prikriveni geju. Da, spasio si se da. Spasio si se da se ne prikažeš kao gej, ali tvoje slike se napolju delo glave do pete iz tuš kabine. To jest iz WC-a, ko znam gde si i šta si radio. Sve si u pravu. Da, da. A to jedino možeš kad popiješ. To te neće ništa spasiti, jer ovako si nula muškarčina kad možeš da tučeš Đoleta i da udaraš na žene i kao što si malo pre mene gurnuo. I kad je bila igrica pre neki dan, krenuo si na Denis. Da, to si ti. Kad je bila igrica, tad si krenuo na Denis. Zato što si jedan mali nasilnik. Ti si mali nasilnik zato što samo možeš na žene i na Đoleta da udaraš. A na ove muškarce uvlačiš im se. Znaš i sam, gde da sad ne govorim. Ajde, odmori ove ljude, nemoj da te slušaju, bre. Nisi progovorila dve prosto prošle rečenice za 7 meseci. Sad si naša mene maltretiraš. Odmori ove ljude, odmori sve, bre. Preko glave, hić mi. Evo, ti te tvoje ove piličarke priče s njima razglabaj šta imaš s njima da pričaš. Devojke ti ovde nisu krive, što je tvoja najveća ljubav u životu. Bila prostitutka i što si je gledao na svoje oči sa svojim najboljim drugom. Koja ti je potreba da vređaš? Koja ti je potreba da vređaš? Kako radi sve i svašta? Koga vređam? Ja samo iznosim činjenice i istinu. Da. Dobro, pošto iznosiš činjenice, hvala ti što pričaš to za mog oca, hvala za moju bivšu devojku. Za tvog oca ništa loše nisam rekla, rekla sam samo da je verovatno ponosan na tvoje postupke ovde i na tvoje videoklipove. Samo sam to rekla. A ti si taj koji vređa moju porodicu, ja tvoju porodicu ne vređam, niti ću vređati, jer nisam tako kao ti. Ti si jedan mali klošar, odran, ološ. Rošavi, smrad i sve najgore. Jesi, i sve najgore. I sve najgore. Pjesi, pjesi. E, hvala Bogu pa si priznao. I dajem pare na kamatu i dilujem drogu. Sve sam to ja. Sve si. Ja ti kažem hvala. Sve si, ali to jesi. Ali to jesi. To jesi. To mene ne dotiče jer ja to nisam ništa od toga. Ne brini se, ovaj petak ostaješ. A za onaj sledeći opet ćeš morati da se cimaš. Ja ti kažem, možemo se opkladimo, ko će duže da ostane, ja ili ti. Znaš zašto ostaješ? Možemo se opkladimo. Devojke. Ja e, zato ti ostaješ ovde. Zato što ja vređaš zamolio ove devojke, ali one ti nisu krive ja zbog tvoje devojke koju si najviše volio što je ona bila prostitutka. Ja zamolio nešto. Da, ti si zamolio. Pravo si. Da, zamolio si. Pravo. Ja, a napravit ćemo ja i mi tim gejava gde ćeš ti biti prvi. Number one pravus u timu. Pravo si. Zato što si ti prikriveni gej, dečko. I toga si svestan. A to tebe boli što si primačica, što si, da, što si ti zabijali golove protekli sezona. Neću da ti kažem ko ti je primačica, ali ti si vrlo bušili svestan. Bušili su te kao donju moljicu. Ti si vrlo dobro svestan da je tvoja najveća ljubav u životu na radio, to bila. Tvoja najveća ljubav u životu je to bila i tebe to boli. I zato prozivaš ove devojke ovde. Hić mi. Kraki je to bila. Kraki, sad je jebi meni jasno, u stvari, zbog čega ti tako pričaš. Jeste. Kraki je to bila. I toga si svestan. Jebi ga, zalud svi oni grafiti. Kraki ti je to bila. Jao, da sam ja znao da zbog toga ti dolaziš do mene namerno da se ne, ja nisam došla namerno. Ja sam došla po svoj jastuk koji je bio ovde sve vreme, a ti si ga uzeo bez pitanja. Nevena, da si mi dao na lep način, a ne da me guraš, ne bi te dirala. Ma mrš tamo, ološovčino jedna, bre. Ma mrš ti, bre, ološu jedan mali odronu. Ma mrš, bre, smradu jedan rošavi. Mrš, bre. Da si na lep način, a ne da me guraš, kao što guraš ovde.